današnji sportski dan svakako će obeležiti Novak Đoković i njegov prvi meč na Roland Garrosu. Protivnik će mu biti Amerikanac srpskog porekla Aleksandar Kovačević, ko je 24-godišnjak koji je u profesionalni tenis ušao tek pre 2 godine. Kakve su očekivanja od današnjeg meča? Koliko je Kovačević opasan protivnik i kakve su šanse Đokoviću na ovogodišnjem Roland Garrosu? Sve to pitamo Vojina Veličkovića, novinara Sport kluba. Dobro jutro. Hvala vam što ste ovoga jutra sa nama. Dobro jutro, hvala na pozivu. Da, pa hajde prvo da se upoznamo sa protivnikom. Ko je Aleksandar Kovačević? Pa Aleksandar Kovačević je Amerikanac naših korena. Dakle, njegovi roditelji su otišli u Ameriku. Oni su bili stonoteniseri. Tamo su se upoznali i ovaj Aleksandar Kovačević je se rodio nešto kasnije. Dakle, ima sportske gene. Jel se to vidi u njegovoj igri? Pa dobro, to se vidi, ali s druge strane, nije to nikakva garancija, niti je garancija. Ako imate sportske gene, će biti sportista, nije obratno. Tako da, ono što je interesantno, recimo, ovaj prvi meč koji je on gledao bio je Novakov kada je 2005. ja mislim, ili 2007. na US Open igrao protiv Monfisa. Prvog veliki teniser koga je upoznao bio je Novak nekoliko godina kasnije i sada igra prvi meč na velikom turniru protiv Novaka. Tako. I kakve su mu šanse? Kakve je prosečna? Pa šanse su da uživa u tenisu, to su šanse, ali mislim da su šanse da nastavi turnir mnogo manje. Da, ne može mladost da nadigra iskustvo danas, mislite? Pa ne može i ni kvalitet. Aha, nije samo iskustvo, nego i kvalitet. Da. U kojoj formi je Novak? Dakle, šta možemo da očekujemo od Novaka na Roland Garrosu? Pa od Novaka možemo da očekujemo jedan siguran i stabilan početak turnira. Jer znamo svi da Novak nije imao dovoljno mečeva, da vjerojatno nije u najboljoj formi. Na sreću, ono što, recimo, baš sam gledao vesti, nema vesti da ima problem sa laktom. Znači, izgleda da je taj bar problem rešio, jer da postoji taj problem, sigurno bi bilo u vestima. Tako da, ja se nadam da će to jednostavno biti ona polako ulazak u jedan veliki turnir, da se podizanje forme iz meča u meč i da se to sve lepo završi trijumfom za 2 nedelje. Dakle, ne moramo da strahujemo od Kovačevića. Od koga treba strahovati kad su u pitanju Novakovi protivnici? Pa recimo, da kažemo da bi te raskrsnice mogle da bude treće kolo protiv Davidovića. To je Španac koji po stilu igre onako podseća donekle na Nadala, ne baš previše, ali ima tu robustnu igru, ima tu dobru igru za šljaku i naravno polufinale sa Carlosom Alcarazom da bi moglo recimo da pada i odluka o broju 1 koji će biti prvi na svetu posle Roland Garrosa. To su i naravno finale, ali mislim da bi polufinale mogle da bude u stvari finale pre finala. Da. U kakvoj formi Novak? Dakle, znamo da je Roland Garros prvi veliki turnir u godini, što zna... I Australijski Open. Australijan da je uvijek zaboravio. Ali dobro, to je bilo davno. Bilo je davno. Da, u januaru bude, pa i zaboravimo. Dakle, od ovog niza Roland Garrosa Wimbledon. Šta je to što je prethodilo? Šta je Novak pokazao na prethodnim mečevima, turnirima? Pa dobro, Novak, recimo, pošto se Roland Garros je naravno kruna sezone na šljaci. Nije se proslavio na šljaci. Znači, Roland Garros, Monte Carlo, Banja Luka, pa i Rim, jednostavno završilo se ne baš tako slavno. Jel to treba da brine Novakove navijače? Donekle sigurno, ali znamo da je Nole jednostavno majstor da se izvuče iz sličnih situacija. Tako nebrojeno puta je pokazao da za njega tako nešto ne znači mnogo, da on nađe načina, on i njegov stručni štab, da se izvuku iz takvih lavirinata. Tako da verujem da može i sada. Mislim, istorija nas uči da je Nole majster za takve situacije. Da, koliko mu je ovaj Roland Garros posebno inspirativan? Pa sigurno je inspirativan zato što jednostavno može da prvi put u istoriji postane rekorder u broju Grand Slamova, što znamo da je najvažnija odrednica u onoj trci na čijem cilju piše najbolji teniser svih vremena. S druge strane, iako ne uspe, mislim, ne mora da ima veliki pritisak, tu je iza ćoška Wimbledon, on je na Wimbledonu bolji, tako mislim na Wimbledon će biti sigurno glavni favorit. Mnogo je bolji na travi nego na šljaci, tako da mislim ne mora da uđe opterećen na ovaj turnir, da mora da ga osvoji, jer on će imati još dovoljne šanse za tako nešto. Ono što je sigurno i ono što govore procene, to je da će se koplje lomiti između Alcaraza i Novaka. Tu nema sumnje. Tako je, tu nema dileme, što normalno nije garancija da će tako i biti. Jer mislim, kad ne bi bilo iznenađenja, sport ne bi bio zanimljiv. Znači, jedna od dražih sporta je nepredvidljivost. Da, pogotovo znamo koliko tenis ume da bude nepredvidiv. E pa malo nepredvidivosti želimo Novaku. Hajde neko ovaj Roland Garros bude predvidiv, ali je zanimljiv. Pratimo ga na sport klubu. Tako je. Ne pratimo ga. Ali naše ekipe su tamo. Naša ekipa je tamo. Dakle, preko Saša Ozmo je tamo naš novinar, tako da preko njegovih izveštaja i na televiziji i na sajtu gledat ćemo šta se dešava na Roland Garrosu. E pa hvala Vojna mnogo što ste ovoga jutra govorili. Zapravo, budi sad još